pomešano su mi osjećanja uglavnom pred ovu utakmicu, da nam je neko ponudio bod, mi bi ga oberučke prihvatili po razvoju događaja na terenu, spletu okolnosti, pre svega tom odbranjenom našem penalu, pa onda isključenom igraču Radničkog i našem vođstvu od 2-0, zaista mi je onda neshvatljivo da osvajamo bod. A kada se podvuče crta, treba da budemo zadovoljni sa tim bodom, jer je u današnje vreme nedopustivo nonšalancija, jedan indiferentan odnos, ne znam kako to da nazovem, par individualnih grešaka i onda upadamo u kontraritam i eto, na kraju je to moglo da nam se osveti i da bude i da ostanemo i bez tog jednog boda. U svakom slučaju više nego sadržajna utakmica za prvo kolo, što bi se reklo, i mogu da čestitam i kolegi Milisavljeviću i igračima Radničkog na karakteru, fer i sportskoj borbi. Mojim momcima takođe da čestitam na pristupu, ali ne mogu da budem zadovoljan, kažem, da se ne ponavljam tom nonšalancijom i opuštanjem koja nas je to skoro dovela i do porasa. Osećanja pomešana iz razloga što smo u jednom trenutku imali sve. Znači, kad kažem imali sve, prvo polovreme baš onako dominantno, sa četiri preozbiljne šanse. Mislim da je Žarko u jednom trenutku samo uputio udarac ka golu, sa dosta kornera, sve smo imali, znači, u svojim rukama, osim te završnice. Otvorila se utakmica drugim polovremenom 11-tercem za nas, koji smo nažalost promašili, onda ušli u neki kontraritav, napravili dve kardinalne individualne greške, ali ono što mi tražimo mi od njih, oni su pokazali tih zadnjih pola sata, 30 minuta pred kraj, da moraju da veruju, da su verovali u neki pozitivan rezultat, okrenuli, kažemo, vratili su igru i zadnjih 10 minuta, kažem, malo mi je žao što nismo skroz okrenuli utakmicu u našu korist. Stvarno sadržajna utakmica sa obe strane, ali ono što kaže, prvo je kolo, pa niz individualnih grešaka i sa jedne i sa druge strane. Stvarno bih pohvalio, da kažem, moje momke za sve što su dali danas, i se igrače manje nisu odustajali i verovali su nešto. Na kraju ih nismo nagrađeni za sve sa tom slađenom šansom, ali šta da radimo, idemo dalje. Što kaže, ono, realno nisam zadovoljan rezultatom, želeo sam pobedu, svi smo želeli pobedu, ali posle svega, ono što kažemo, dobro je kad se nešto piše. Iako je bilo, da kažemo, dosta nekih situacija na terenu i kartona, i za nas je crveni karton, nekih žutih kartona, stvarno imam potrebu da pohvalim sudijsku trojku i da ovako bude u tokom celo sezone. Imam potrebu to da kažem iz milion nekih razloga. Ja im čestitam na današnje i njima na današnje partije.